Ako želite da me podržite u radu na YouTube-u, ostavite subscribe na kanal kako bili obavješteni za još dobrih videa i također ostavite ovo zvonce, lupi ga odmah sad! Ono kad ti ovca kaže, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Kako to zvuči? Evo nas u novom videu, danas igramo pod nepoznatim serverom koji ne žele da mi daju rank, ne znam zašto. Ljudi, ja ovdje nemam ranka i ovdje sam obični igrač, a imam, ja sam youtuber. Šalim se ljudi, oni mi ne daju nešto ranka, ali eto, zašto, ne znam. Pihu pičku mater. Evo nas ljudi na Mineplexu, danas igramo Master Builders, tako da upadamo u lobby. I sad ima trenutno 3 igrača, još nam fali nešto igrača pa da krenemo. Evo kao što vidite, meni nik MO0OVR Donja Crca. Tako da ako me nekad vidite na Mineplexu da znate da igram pod ovim nikom i što imam to da vam kaže, nemam ništa. Također ljudi, kanal je počeo ekstra da rast. U prošlom videu bilo je nevjerovatno preko 2500 lajkova. Tako da idemo ostavite lajki na ovaj video i preplatite se na kanal. Ako želite još da vidite ovakvih klipova, ono iz dana u dan izlaze sve bolji i bolji klipovi. Barem se nadam da je tako. Ako vi mislite da je tako, pišite dole komentare. Uskoro ide da moj server zatvorit ću, znači moj sobstveni server gdje ću da ja budem glavni i sve moje. A vi napišite, pogodite šta će to da bude u komentare dole. Baš me zanima kako je vaše mišljenje, šta ću ja da otvorim. Prvo ću da vam kažem, nije Factions, nije Sky PvP, nije Sky Wars. U sljedećem klipu reću još koji nisu, ali iz klipa u klip ću vam govoriti koji nisu, to je šta ste vi pisali. Tako da vi pišite u komentare šta mislite da je taj moj novi server. I evo nas u ovom prvom gameu, sada trebamo da napravimo library. Jel to? Library, čekam. Imam puno baš ideja, ali sve ideja je gora od gore. Trenutno ću ovako da krenem da pravim neki kockasti oblik. E sada, ne, trebam krug. Smislio sam jednu dobru ideju, ali ne znam da li ću da uspijem ovo da napravim. Idemo krug napraviti. Krug se ovako pravi da znate. Moveru, nemoj učiti ljude pogrešno. Tako. Ne, ovo je nepravilni krug. Idemo napraviti jedan pravilni. Ovako, 2, 1, 2, 3. 2, 1, 2. Brzo, moveru, brzo. Ček, da smanjim ovo, malo mi štekuje. Malo više. I onda idemo ovako, znači to tu. E sada ovdje ćemo da stavimo ovaj to. I napisat ću im please join inside, da ovi uđu unutra i da pogledaju kako je, jer savana će biti brutalno ružno. Oh my god, 31 sekunda, hajde barem ću stići ovo sve da odradim. Ok, to je gotovo. I sad idem gore da napravim ovako nešto. Ok, to je gotovo. I još trebam da produžim ovo tu. I sa svake dvije strane tako. To je sa svake strane po dva ova bloka. I još u sredini da stavimo neki stol. Neću tići ništa. I stavit ćemo bez ladders ovako, nemam pojma zašto. Ok. Ovome se nisam nadao. Ok, barem je bolje od ovog kako god. Barem je bolje od ovog, mogu vam reći. Ovo će vjerovatno da pukni kao što je ovaj lik ovdje predvidio. Slučajno sam uskuo. Stavit ćemo mu my arms are bleeding. Ovo je iskreno jako loši, evo pukao je. Ostali igrač se slaže sa mnom. Ovo je također jako loše, ali ovo je, nije ni ovo, i ovo je, ljudi ja ocjenjujem realno, ovo je znači nigdje veze, gledati kakva je kuća, nigdje veze. My arms are bleeding, također ovo ide, vjerojatno će ovaj da pukne i ne može se uđe unutra, on je to loše napravio. Ok, nije pukao, ali dobro. Ovo je već malo bolje, napravio je neke knjige u nekoj stalaži i daćemo mu meh, u stvari daćemo mu ok. Pošto dosta je bolje od onih prethodnih i ja mislim da je moje za good, pošto je ovo ok, moje je good. S obzirom da ja nisam svoje završio, nije ni ovaj svoje, tako da ne znam nije. Ok, ovo je sigurno my arms are bleeding. Ovo je neki live, nemam pojma, ne konta nija šta je ovo. Uglavnom, ne, meh, ovo je meh. Ne možemo ipak da damo my arms are bleeding. Ok, idemo dalje, idemo koji je sljedeći. Sljedeći je mover.
Da, to sam ja. I da imamo. The best one, the best one. Da i naložim da glasaju za mene. Okej, okay, Jet. Valjda se sva slaže sa mnom, s menom. Hvala ti ako se slažeš. E, ovo je već malo lošije. Daćemo mu okej. Okay. Nije toliko loše, ali eto. U stvari meh, iskreno meh. Ako je moje za okej, okay, njegovo je meh. Tako da, nažal. I ono, iskreno nije niko bio bolji od mene, što se mene tiče. Jedno onaj, drugi, treći onaj što je imao polcu, on je dobar. Jedan on je malo, može da mi dođe u neku konkurenciju. I da vidimo da li sam pobjedio i koji sam zapravo. I pobjedio sam. Kao što vidite, oderao sam i za nekih 70 poena, što je jako dobro i idemo u sljedeći game. Evo nas u gameu i idemo da vidimo koja nam je tema. Tema nam je i da vidimo... Tema je Shipv... Šta je ovo? Shipvretsk. Ovo nemam pojma iskreno. Nešto oko broda, ali... Shipvretsk. E da vidimo šta je ovo. Ovo ja inače na Google sad tražim da vidimo šta je to. Vretsk. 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 Ovo je kao neki slomljeni brod, jel tako? Da, olupina broda. Okej, za ovo će nam biti potrebno pijesak i malo vode. U stvari stavit ćemo sve vodu. I onda ćemo ovako da napravimo od pijeska. Ajde, bo tako. Ne, ne može. Nažalost. Morat ćemo da stavimo ovako pijesak i onda ćemo na pijesku da napravimo to nekako. Uzet ćemo drvo ovo, uzet ćemo ovaj sprus i uzet ćemo cijeli blok drveta. I sad imamo da napravimo neki početni oblik. To još izgleda ovako i ovako. Kao da je prema onoj tamo strani. Onaj, nage, tako da kažem. I on na sredini ima ovako malo tu. U stvari nećemo to ispati, će retardiran, pošto vjerovatno neće da skontaju šta sam ja to htio da pokažem. I sad ćemo malo da napravimo nepravilan, u stvari to ćemo kasnije. Sad ću da pravimo skroz pravilan oblik. I ovo ja pravim kao da je skroz obaren. What the fuck? Ako bi to bilo moguće, da, moguće. Okej, okay, izgleda dobro. Sada još trebamo da napravimo ono sidro. Sidro ćemo tako, od ovoga još. I sidro bi trebalo da bude ovdje. Nije sidro, brate, jedro. Kako sidro? I onda ovako. I onda još ovako dole. I do kraja. To moram da spojimo ovako. Okej, okay, cool. Ovdje ćemo da stavimo rupu i da stavimo ovako, ne može. Ovo je nekako pravilan, previše pravilan oblik. Treba sam odmah da stavim da pada ovako. Može. I sada ćemo ovako da stavimo negdje ovaj jedro ovo. Okej, okay, ne izgleda toliko loše. Čak izgleda jako fino. Time's up, evo ga, isteklo na vrijeme. Isteklo ti... Puča mi glas. Okej, okay, ovo iskreno nije dobro. Stavit ćemo meh, ali vidjet ćemo kako će ostali da reaguju. Ovo je po meni meh, ali vidjet ćemo. Da vidimo dalje, ovo je nas napravio Dustivo. Znači prvi ima nas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, okay, vidjet ćemo još nekoliko građevina. Ovo je napravio neki nasukani, ali iskreno preloše. Tako da idemo mu staviti Myers are bleeding. Jako je loše urađeno. Idemo sljedeći je brutalan. The best one. E tako ćemo. Opet. Hajde idemo dalje. Da imamo šta je sljedeće. Sljedeće je ovaj neki... Oh my god. Oh my god. Oh, Myers are bleeding. Neki ispukni. Go burn. Tako, hajde. Hajde, raspukni se. Evo ga, reportan. Neko ga... Oj, ovaj je dobar. Ovaj bi čak mogao mene da pobjedi. Ali nekako mi je... Daćemo mu good, ali... Nije im baš za good, iskreno. Daćemo mu good. Eto, dali smo mu good. Da imamo sljedeći. Evo ga, kraj. Idemo ja da sam opet pobjedio, ali nisam siguran. Vjerovatno jesam. I nisam. Drugi sam u redu. Znači prvi put sam bio prvi, drugi put drugi, što je jednako i u redu.
To je bilo tu video klipa, ako ste vi želeli ostavite like, share, subscribe, to je bilo to i ćao.